Ćao momci, evo za 100 subscribera da malo snimimo 2 epizode. Či 2 u 1, a? Ajde. Ali nadam se da će biti ovo dobro. A nadam se, gdje ovo izlaze ljudi, brate. Gdje si dobro? Skače. S koje strane? Ne jebika, sa neki toranj je za mene. Da ti hvala. Či ti suprotna strana od mene. Aj nemoj da izlazite više, brate. Aj sad, Ajde evo. Jel me vidiš? Namjerno izlaze. Jel me vidiš? Jesi ti ono tamo? Skače. A, evo si. Mislim da si to ti. E viš ti mene, držim dijamant, skače. Imaš. Mislim da sam... U sredini. Miki trči. Gdje ovo? Jebot. Aj, dađi još jednu. Ajde, ajde, Miki trči. To, brat. Sad ću to uniram na. Sad ste ja najem. Sad ću da ti jebam na. Sad ću da ti kevu jebam. Kuja ću da jebam na. Ništa. Joj. Laki, jesi pokupio ovo moje? Mislim da jesu. Mislim, ne, jesi. Jesi Laki. Jesam, ja mislim. Snimaj uglavnom, snimaj samo. Snijem, nastavljam. Ja idemo 2 za redom, tako da... Prekinut ću... Kad budemo čekali za arenu. Pošto ćemo čekati 99% 300 godina. Vrati se nazad. Čekaj da se oporavim, brate. A vrati se nazad, imaš kopter. Imam bolji prsluk. Vrati se nazad, imaš kopter. Ozbiljno. Gdje? Aha. Nema ni jedne budala oko. Ne vidim niko. Ti mi trebaš. Što je ovo, brzina? Ne pomaže tu brzina, tebe ljubav kvari. To smo već kod pesama, ja moram da skidam pesmu. Skidamo još ovu, igramo još ovu pa onda ćemo malo se izazam. Da skidaš. Ja ne mogu se popnem koliko ovo ide brzo. Smurio sam se u školi, brate. Samo slušajte, nataham na ulju i ja i čao. I ja isto tako. No ti znaš kako je smodno uvijek. Ti pomozimo ko ti kovčega, bre. Nemoj ti smodno. Pomožem ti da ti idem za te ispred tebe test. A i ne vidiš ništa ko i ja. A i ništa ne vidim. Če i ti si obne video ko i ja. Super. Sad mi ne treba ni brzina. Sad mogu da idem ko pušgolać. Zeknem 2 TNT u sebi, čao, brate. Zašto, brate, imaš dosta ono... Imam. Samo mi napunile se noge peska, brate. Vidi menu budalu. A bolje od mene da ne vidi, jer sam Goku radikal. Jebem ti boka. Ajde, Laki, kur. Kurc. Dobro, Čekajte, u imam stvari, to je to, ljudi. Nije to, ajde nastavljam. Nastavljamo, a? Hoćemo. Evo arena 6 gotova. Ne znam. Drži join. Držim ja. Nastavljamo još jednu. Ovo je bila... Ajde, ja sam se zvezda malo, nastavljam još jednu. Ja sam ušao. Ajde, ja sam ušao. Gdje si? To, ovo je dobro. Gdje si? Skači. Evo si... Evo si evo levo, viš. Mašem ti diamantu. Aha. Pored ovog. Vidim, ajde. Čekaj da vidim ovdje, nema ništa oko mene. Nađemo se na spawn. Jebo me spawn. Jebem ti dan. Šta sam našao? Šta? 2 štapića. Gdje si? Iza tebe, nisam iza tebe.
Ne zajebavaj mi, gdje si na spavnu? Znaš sam oklop za tebe. Lele. Miki, ne, Miki. Jesi gubio bar? Jesam. Drži ovo. I možda jelo, ono što mi se vrate KP. Drži ovo. Daj mi to jelo. Dakle. Bože. Znači, Miki. Beži gore negdje dok me nisu ubili. Znaš koliko imam srcića? Pa ne mogu ni jednu da sastavim. Znači pola, brate. Gdje si jelo? Otišao sam gore. Pa daj mi nešto za jelo. To napitak regeneracije. Lečenje. Gdje si Roki? Ja mi ispore tebe. Da se ja izlečim. Ja. Dobre. Da mi ja nešto za jelo. Ovo mi treba... Ima nešto za jelo? Nema bre. Imam kompas, nemam ništa više. Ajde, u pizdu materinu lepu. On je mene iz 2 udarca ubio. Čuješ? On je mene iz 2 udarca ubio. Da. Te su obojicu. A, o ti. Da. Ej ti bre. Ajmo da vidimo da kad se završiš koja arena. Ajde da mi možda se završiti nekom... Ali će biti dugo snimanje. Ništa, je prekinut ću sad pa kad uđemo u arenu nastavljamo. Samo ne znam kako. Ljudi, nastavljamo. Ajmo, nastavljamo. Sport mene si. Evo ga i Miki. Konj. U deblju. Ovi ruke ko vepra jebo. Ajde. I jao, da ću ti ići. Jao. Nema šanse. To. Daj. Da. Nisam ništa. Aj vamo Miki. Prati me pratiš? Gdje si? Možda me pratiš. Evo mašem onim štapom. Štap Miki, štap. Me vidiš? A? Vidim te. Tako reci, ja znam da bežim. Znam da bežim. Niko da se prati polako. O, polako bre, nego beži od njih. Bježi Roki. Ne mogu da bežim, brate. Beži. Čekaj, ne silazi. Roknuo sam ga, Miki. Roknuo sam ga, nema on ništa od sebe. Ubi me. Dobio je dosta. Vidiš kako je dobio. Aj, pratim tebe, ne veze. Jako snijam. Šta ćemo da sanimo? Evo šta imaš. Upimo žusto. Uzmi mač pri idiote metalni. Užas. Uglavnom da imaš šta je. Da ću ti kažem da imaš kovčege, stani. Uglavnom ne vidim nigde. Tamo. Pazi mi ulazim Miki desno ja. Tvoje levo. Gdje si ti uopšte? Id na kompas. A, eno si. Miki levo kočak. Nemo da me zabavaš bre. Evo koš jedan ovamo, iza tebe. Na drvetu. Gdje je Ovo na drvetu je. Desno, taj. Nemaš nigde ovdje više, i da li imaš negdje pod ledom ovdje. Ček sad ću ti kažem. Siđi na led, dođi ovom, vrat se na led. I piči pravo. I vidiš kovčeg tamo. Pravo. Vidim. Taj uzmi. Pa eno ga je tamo budala jedna. Tim, Miki, tim. Jaka mu. Sad vidim kako su obučeni, stani. Ja kad ih letim ne mogu da ih uvatim. Ovaj jedan nema ništa.
Ovaj drugi ima mača ometao. Mora si bolje od dvojice. Gdje si ti jebote, ne mogu te naći. Miki, gdje Gdje si sad? Idi na kompas. Ne mogu te naći na kompas. Miki, našao sam te. Nemaš to negdje, ej. Nemaš to nigdje, mora da ideš na led. Piči pravo, levo, levo. Tu i zadnje, eto. I mi piči još pravo. Pravo, pravo, pravo pa levo. Iznad tebe jedan. Ali iznad tebe, bukvalno. Dijamantski mač, Miki. Imaš i vamo pravo kovčeg. Beži njegu sa suštini. Ti će biži kovčeg. Ne znam da li te juri. Jedno jurđe. Ne znam i gdje si ti jebate. Ma ne juri ti. Kako da radim tebe? Tu si bio malo. Vrat se. Vrat se vamo, vrat se samo da si bio. Vidim da ovdje je tu. To. Kako sam skočio jebem li. Da si crko? Nisam, da kako sam skočio jebem li. Pa izađi. Neću. A sad čekaj da se napunimo. Kako si uskočio tu, majke ti? Ne znam. Znači da li sam se zaletio i nekako skočio jebem li. Buš. A ej, skinji ovaj kovčeg na vrhu. Koji? Nemam ništa za jelo. Mislim da imaš tu nešto. A ništa... Što mi treba? Jebi ga. Piči... Ček gdje da ti imaš. Imaš unutra, Ovdje, tu. Daj ti ga desno. Kompas. Nemaš za jelo ništa. Gore i da se popneš nemaš ništa. Idi pravo na led. Okreni se, idi levo, idi pravo na led. Idi desno. I piči pravo, po ledu. Desno strane ti kuće. Desno. Ima s leve strane. Boljađe. Taj. Boljađe. Idi pravo, nastavi po putu. Nastavi po ledu. Kreni levo kad ti kažem sad. Sad. I vidiš u tom drveću. Unutra ti. Ništa. Čekaj da vidim. Imaš leđa, Miki, ja mislim. A nemaš. Piči pravo, da vidim gdje si. Piči pravo, desno, pravo. Samo pravo piči. Kreni desno malo. Desno, ujebote. Desno. Okreni se, desno, piči pravo. Levo. Vidiš kovčeg, levo kovčeg. Pravo. Pravo sam. A tu ti je spavni, da. Imaš jedan na drvetu. Samo piči pravo. Ništa ljudite, ja ću onda pomažem. Pa se čujemo. Mislim da je... Zdravo. Mislim da je to